Ja takođe pozdravljam sve tvoje društvo, Danilo. A pošto je danas slanjenička emisija, evo Maja je u crvenom, ja sam nekako mislila da otpevam pesmu Crven konac. Da, to ćemo čuti nešto kasnije. Baš onako protiv uroka i rođendanska je, što da ne. Na radost. Na radost, tako. Ana, jel postoje neke pesme koje ljudi uvek traže? Je li to ova? Ili je to Crven konac? Ili to je Zlatibor Epitetar? Imam jedan život, to su Zlatiborske zore, to je Veseljak, to je Bekrija i tako dalje. Baš ih ima dosta? Ima, Bogu hvala. Da. Dobro, imala sam taj nekakav osjećaj za pesmu koja će trajati od početka i mislim da je to zasluga tog nekakvog mog muzičkog vaspitanja, kako tako bilo je u mom detinstvu, jer moji roditelji su slušali samo dobru, staru, narodnu muziku. I na tome počiva sav moj muzički ukus. Da, ja bih rekla da je vaša muzika pomalo i više od toga. Da je vaša muzika takva da je zavole i mladi, da ona uvek u sebi ima i nešto što nas ponese. Ima neku radost i to jesu pesme uz koje se dobro provodimo. Tako je. Tako je i to doživljavam svake godine, evo već tradicionalno u Sava centru, gde je moja publika vrlo mlada i onda kažem pa pesme su mi mlade. I zaista kad malo bolje pogledam taj svoj repertoar, tu listu, vidim da su pesme zaista za svako vreme. I to je verovatno i bila umetnost odabrati. Ali to ja nisam ja to nešto planirala, prosto to je bio moj osjećaj za muziku. Kada ovi mladi takmičari pevaju pred vama, je li postoji neka pesma? Jer u stvari vi po pesmi možete da već vidite šta ta osoba ume, po tome šta odabere, po tome koliko se usudi da daleko ode, kog pevača odabere. Tačno, već ako je dobar pevač, u prva dva stiha vi vidite kakav je to talent i naravno dobiju odmah onaj taster za plus, za prolaz. I nepogrešivo je to. To je prosto ta jedna emocija, čarolija koja tu traje i koju nepogrešivo osjećate. Koliko kod njih ima treme i koliko ih to nekada zablokira? Kako im pomognete da se s tim izbore? Ima, ali ja znam koliko sam ja tremu imala i zaista sam se jedno 10 godina borila sa njom i zahvaljujući pesmi i ovom poslu ja sam prebolela tu tremu. Stvarno, ta trema me nekad sputavala i ona nekad nije dobra, ali sam uspela da se izborim. I uopšte ja u životu sa stvarima, sa problemima, ja se hvatam u koštac. Tako da mi to nije strano. Taj osjećaj za opstanak, za borbu u životu mora svako od nas da ima. Mislim da mi sad poslednjih godina previše uljuljkujemo svoju decu, previše ih štitimo, premalo su sami u životu, da sami odlučuju, pa i od 12 i od 15 godina. Mislim da tu malo grešimo kao roditelji, ja krećem od sebe i kao baka i kao roditelji. Da, i to jeste možda apsurd. Naši roditelji su živeli mirnije, nas su odgajali da budemo borbeniji, da prosto više vremena i provodimo i na ulici, da se više borimo za sebe, a roditelji koji su negde doživali ovih teških prethodnih 20-ak ili 25 već godina, imaju potrebu da zaštite svoju decu, ali da li im činimo uslugu onda? Činimo im medveđu uslugu, to nije dobro. Jel može čovjek drugačije? Kakvi ste vi prema svojim unucima? Jel im kažete nešto malo više od toga što kažem? Ja kažem, krećem u sebe, ja grešim, ali tu je Milutin kao sad glava porodice koji ukazuje na sve te greške i hvala mu na tome. A šta vam on kaže? On tako za Branka, za Sonju, sport, to mora i tako dalje. I vrlo je tu od velike pomoći. Kakav je njihov odnos? Sjaja. Oni ga prosto obožavaju. Nedostala je takva jedna figura i njima. Tačno, tačno. Da. Za vas kažu takođe, i to je ono što je lepo, vaše kolege. Da. Kažu da ste žena koja nema sujetu. Je li to, Ana, došlo kod vas sa ostvarenošću, sa tim jednim uspehom koji vama niko ne može da oduzme? Pa nisam ja nikad, hvala Bogu, da sam operisana od tog osjećanja, jer ono svakako nije dobro za čoveka. Ono je kontraproduktivno. Ono vas guši, sprečava da napredujete. Ja ne znam, zahvaljujući čemu, nemam to osjećanje. Nisam sujetna, saslušam uvek i primedbu.
pohvala se pomalo i stidim, iskreno da vam kažem. Nije mi prijatno kad slušam o sebi, a da sam tu. Ali pokušavam i svake kritike da izvučem ono nešto gde bih ja bila bolja. I tako od uvek radim. Od osnovne škole se sećam da sam uvek težila ka tome da budem bolja. Birala sam i drugarice i drugove koji su nekako tu dobra deca. Klonila sam se onih, ajde malo da ih ne nazovem ružno, loših momaka i devojaka. Koliko god sam mogla i verujem da sam uspela u svemu tome. Da, to je bio vaš put. Mnogo vam hvala što ste došli kod nas u 150 minuta. Stvarno ste nam učinili veliko zadovoljstvo danas. Slušamo vas za koji trenutak, taj crven konac, je li tako? To će nam danas pevati uživo Ana Bekuta.